Sad spomenuh četvrtog partnera tu negde. Vi ste relativno rano dobili interesovanje jedne velike kompanije da kupi udeo u vašoj firmi. I danas je to onako možda i nešto što je relativno i dešava se u to vreme, ja mislim da je prvi put 2007. ili tako nešto, jel da? To zaista bilo neuobičajeno. Iz perspektive tadašnje, dakle, vi dobijate upit velike kompanije i malo da nam približiš i to i da onda vidimo i zbog čega ste vi pristali na tako nešto i da čisto malo dotaknemo se toga, pošto je zanimljivo kao onako tema. Da. Šta je zapravo zanimljivost? Da baš prvu ranu ponudu da prodamo tada sajt, jel da, koji je još bio studentski sajt, smo zapravo dobili od jedne studentske organizacije iz Beograda. To nisam znao. Da, jest. I mi smo bili, jel da, u tokovima sada sa cijelom tom temom, pozvali su nas na razgovore, oni dali neku ponudu i tako dalje, ali dobra stvar jeste što, jel da, tu se nismo otišli u tom pravcu jer Infostud ne bi sigurno sasvim ovako daleko dogurao. Ali moram malo da skinem kapu, jel da, tim momcima što su imali dobru inicijativu. Onda su tu prošle neke godine i tu negde tako oko 2007. možda i malo ranije, su samo firme krenule da nas opsedaju, bukvalno. Znači, mi nismo pravili to sa onom ciljem da uradimo exit, kao što sada mnogi rade. Mi smo gradili nešto, jel da nešto izgradimo, pa ćemo vidjeti dalje šta sa tim. Bukvalno samo domaće firme, strane firme, investicioni bankari krenuli su da nas opsedaju. Jer tada je internet krenuo da raste i, jel da, svi su grabili da zabodu zastavicu i onda pričaš sa ovima koji su već nešto tu pokrenuli. Mi smo u principu sa svima pričali jer ajde da vidimo šta stoji iza tih vrata. Međutim, jedna priča nam nije bila zanimljiva. Bili su ponude bile nedovoljno ozbiljne ili nismo mislili da sa tim partnerima može da se raste ili su tu bile međunarodne korporacije koje, stave šapu i to je to, sad igramo kako mi sviramo. Nismo bili zainteresovani za investicione fondove, za bilo šta za bilo kakav pravac gde kratkoročno, jel da, pumpaš profit da bi ga izvukao. Tako da u suštini ni sa kim se nismo dogovorili, manje više sve se završavalo na prvom razgovoru. Međutim, onda se pojavio Daily Mail preko svojih ljudi u Mađarskoj. Daily Mail je tada imao već sajtove za zapošljavanje u Britaniji, u Češkoj, u Slovačkoj, u Hrvatskoj i tako dalje. I ljudi koji su došli da pričaju sa njama su imali zdravu i dobru logiku poslovnu iz našeg ugla. Znači, konačno je došao neko ko je pričao našim jezikom i pričao o dugoročnom razvoju biznisa. I to je nas zainteresovalo. Druga stvar koja je nas zainteresovala tu jeste što partnerstvo sa njima je nama omogućavalo da dobijemo taj pool inostranog znanja. Jer, znači, to je bilo nekad, 2008. godina kad smo mi ušli u to partnerstvo, mi smo sada već dovoljno porasli, ali jednostavno puno znanja o tome kako se vodi ovakvi biznis u Srbiji nije bilo, znači nismo imali s kim da pričamo. I odjednom vidiš potencijal da pričaš sa čovjekom koji vodi job site u Britaniji ili vodi se zapošljavanje u Češkoj, koji su već i ispred nas i možda vidiš kako njihova tržišta rastu, šta se dešavaju, da porediš ideje. I to je postala velika vrednost za nas. I to je suštinski glavni razlog zašto smo i ušli u partnerstvo i tada smo zapravo prodali 25% firme Daily Mail. Sad kasnije, mislim 2012, da, Daily Mail je kao korporacija generalno izašao iz digitalnih biznisa, znači rasprodao sve te biznise i britanske i ove i one, fokusirali se na neku drugu oblast. I onda je tih naših 25% vlasništva kupila finska međunarodna korporacija Alma Media, koja nam je i danas partner. Vidi, bio je nama važan novac, ne mogu reći da nije. Ali nismo hteli da, znaš, samo prodamo neko deo suvlasništva i da firma krene da tone.
jednostavno dugoročna budućnost firme, dugoročna dobrobit firme ti je važnija od kratkoročne dobiti. I to je neka filozofija sa kojom mi dan danas gradimo i razvijamo firmu. I mi dan danas puno investiramo. Mi bismo mogli da budemo mnogo profitabilniji da ne razmišljamo toliko dugoročno, ali mi se zapravo prilično širimo i gledamo, jel da, malo 3-5 koraka unapred. To je zahtevalo od mene da postanem mnogo više timski čovek. Ja sam krenula nekako više kao individualac, ali jel da kao individualac možeš da dođeš samo do određenog nivoa. A sa timom možeš da postigneš mnogo više, to je ono što kažu, jel da u grupi ideš sporije, ali stižeš mnogo dalje. Dobra stvar jeste što, iako su meni te neke stvari teško padale, ali imala sam dobar motiv. A moj dobar motiv je bila, između ostalog, s jedne poslova motiva, to je, jel da, shvatila sam da ne mogu da rastem samo na osnovu mog rada. Znači, ako će firma da raste, ovo je jedini način. A drugi moj dobar motiv je bio moj vrlo lični motiv, a to je hoću ja neku moju slobodu. Jer ako ću ja da rintam ovako ceo život, ja ne mogu da odem na godišnji odmor, ne mogu da se opustim, znaš, dođe vreme za porodicu, hoću da odem na porodiljsko. To zahteva da pustiš konce, da gradiš ljude, da veruješ ljudima, da ih neguješ i da gradiš sistem koji radi i kada ne radiš ti. I sad to je verovatno jedna od najtežih lekcija koju svaki preduzetnik treba da nauči, baš taj deo delegiranja. I ovo što si rekla, ok, mi u početku i moramo da radimo sve, jednostavno nemaš ni sredstava da platiš neke ljude, onda dođe moment da platiš, da možeš da priuštiš, ali onda i dalje kao čvrsto držiš te uzde i nisi spreman da pustiš. Jel imaš neki savjet, recimo, za njih, na koji način možda bi to lakše mogli da prevaziđu? Mislim da je ključna stvar doneti odluku šta želiš. Jer postoji mnogi preduzetnici koji su prosto zadovoljni sa tim nivoom. Znači imaš preduzetnika oko koga se sve vrti. Ili su to male porodične firme. I oni su do kraja krajeva sa time srećni. Ok, sve zavisi od njih, znači ako u ponoći, tako je kako je, ali prosto ti neki ljudi ne bi ni želeli drugačije. I ako je to tvoj pravac, dobro, samo reći, to je moj pravac, furaj tim pravcem, posle tebe da li će firma postojati, to je sad pitanje. Ali, kažem, stvarno neki ljudi su sa time srećni, imaju tu svoju slobodu, sve donose, oni donose sve odluke, prosto imaju potpunu kontrolu i sa time su ok. Ili doneseš odluku, ok, ovaj biznis treba da raste. Samim tim, ako on raste, on će u nekom trenutku prerasti i mene. Nisam savršena, ne mogu sve da znam, nisam najbolji u svemu, trebaju mi neki ljudi koji će da nose taj sistem, koji će da bolje rade od mene one stvari u kojima su bolje. To neminovno zahteva da pustiš neke konce, jer dobri ljudi neće doći i raditi i slušati samo šta im ti govoriš, jer njima to nije motivišuće. Znači, moraš kreirati atmosferu u kome oni mogu da donose odluke, u kome oni imaju određenu slobodu, naravno imaju odgovornost da bi zaradili tu slobodu, jel da? Oni nosi veću odgovornost. Samim tim, ako hoćeš u tom pravcu, to je stvar odluke. Nema tu šta, nema drugog pravca. I onda samo kreneš. Znači, samo kreni. I vremenom ćeš vidjeti, meni je to bila vrlo brzo ta lekcija. Znači, baš smo bili mali, tako 2005. 2006. godina, kada sam jednom momku bukvalno prepustila neki projekat, znaš. Evo ti, ajde. I on je bio klinac, mislim, da budemo realni. Međutim, on je baš volao tu neku oblast obrazovanja, bio onako spontan, brz, ja sam to prepustila, ja je to radio brže nego ja. Ovo ima neke dobrobiti za mene, znaš. I kad pustiš i kad ostaviš neke dobrobiti, onda ti je lakše da ideš dalje. Naravno da će biti stvari kada ne ide sve tako super, ali moraš da se podsjećaš da ako si stalno u onom vrzinom kolu sve moram ja, mislim, nikad nećeš izaći iz njega. Moraš u nekom trenutku uložiti vreme da nekog drugog obučiš ili mu prosto pustiš
to da bi ti mogao da izađeš iz tog vrzinog kola, pa prihvati i greške koje će ljudi praviti. Tu zapravo dolazimo do velike lekcije. Batali perfekcionizam. Jer ljudi će raditi drugačije od tebe. Nema tu šta. Drugo, nemaju svi ljudi istu motivaciju kao ti. Ti si ipak preduzetnik. Tvoje je. Ako očekuješ da svako radi kao ti, niko ti neće biti dovoljno dobar. Znači, mora lestvica da se spusti i da se bavimo onim Paretovim pravilom, jel da? Radi onih 20% ključnih stvari, onih 80% šta da mu radim. Isto tako, jel da, 8 je na faksu super ocena. Tako i u biznisu. Znači, 8 je ekstra, nemojte juriti 10.